U Pirotu je održan okrugli sto o temi jačanja lokalnih kapaciteta za smanjenje diskriminacije starih osoba. Program u okviru kog je realizovan okrugli sto sprovode Agencije Ujedinjenih nacija u Srbiji u saradnji sa vladom Srbije i uz finansijsku podršku vlade Švajcarske. Lokalne samouprave su ključni partneri na putu nalaženja stanja u društvu, dostupnosti usluga, zdravstvene i socijalne zaštite i drugim sferama života, a sve u skladu sa potrebama i mogućnostima starijih, kaže Amelija Kostadinović iz Lokalne samo uprave Pirota Ove, tu su bili predstavnici pre svega naše dva udruženja ovaj, penzionera iz Pirota, predstavnici svih relevantnih institucija koje se bave pre svega problematikom, odnosno ovaj, položajem i načinom života starih lica, Centar za socijalni rad, Crveni krst Pirot, predstavnici zdravstvenih ustanova, znači zdravstvenog centra i opšte bolnice Pirot, ali i nevladin sektor, znači koji su veoma bitna karika, jer oni se pre svega bavi volonterizmom i negde su i na terenu i mogu da prepoznaju koje su to potrebe i koje su su to ovi problemi sa kojima se naše starije lica ove susreću u gradu. Predstavljeni su primjeri dobre prakse, a kao jedan od problema istaknuto je da su starije osobe nedovoljno informisane. Znači, postoje neke usluge za koje, recimo, naši sugrađani, stari sugrađani nisu nikada čuli. Da li je to razlog njihove a, na, kako da kažem, nezainteresovanosti ili prosto su u nekim ruralnim sredinama, pa im te informacije nisu toliko prisutne, pristupačne, ali definitivno postoji ta neka neinformisanost među starijom populacijom. I treba se... Da li to znači da upravo mediji treba više pažnje, je, tako pažnje tako da obrate je, tako upravo tako na stariju populaciju? Tako je, tako je, upravo to. Znači treba i ne samo mediji, nego i svi mi zajedno da malo više povedemo računa o našim starijim sugrađanima, jer to je jedan veliki resurs, to je jedno iskustvo ovaj, gde mi možemo doga toga pametnog čuti i naučiti. Fokusirali smo se na to da dok smo ovako mi mlađi i dok smo u punoj snazi radno sposobni, ne razmišljamo o starosti, ne razmišljamo o tome kako je tim ljudima kad ostare, kad ostanu sami, nije, nije nužno da oni budu bolesni ili nepokretni ponekad je jednostavno potrebno samo da im se pruži neka topla reč, da se popriča sa njima, da se čuje samo njihov glas. Okrugli stolovi su prilika da se definišu ključni predoslovi za aktivno i zdravo starenje i kreiranje politika koje unapređuju položaj starih osoba na lokalu. Pirot je jedan od 12 gradova u Srbiji u kojima se realizuje program Lokalno upravljanje za ljude i prirodu.